Lijevu je jedini bio s desnicu. Ima molo bio, nije desnicu, pa molo raći. Kada je to došlo? Levo je bio, desnicu, ovako raći. Evo svi greo na dan. Daj utak, kolega! Kako pište već, motor, ej! Gas, riš! Ja veti motor. Da, prida, oni svi znaju. Prija, oni svi. Prida, za on sin. Pogled,